Dobroveče, znači pozdravljam vas još jedan puta. Neko je duhovito postavio ovo na internet i kazao je dobro jutro, stres može da počne. Ja mislim da ste svi svesni da ovo je istina. I zaista gotovo da nema osobe koja ne kaže i ne misli kakav će me biti današnji dan. I koliko god da je nauka i tehnologija 21. veka napredovala i želela da nam da što više vremena, da nam skrati sve poslove koje imamo, a to znači da danas možemo da komuniciramo sa osobom koja se nalazi na bilo kojem kraju sveta, da možemo za čas da preletimo s jednog kontinenta na drugi, možemo sa običnog mobilnog telefona da plaćamo račune, dakle, maksimalnu uštedu vremena možemo da ostvarimo zahvaljujući savremenoj tehnologiji i dalje nemamo dovoljno vremena. Jednostavno, kao da nam vreme izmiče. Pogotovo mladi ljudi. Oni imaju još najviše problema. I kada ujutru ustanemo, ne znamo šta će biti do kraja dana. Čini nam se kao da smo ušli u jedan voz bez kočnica. Jednostavno, kao da ne može da se zaustavi. Nije retko da čujemo od mladih ljudi pre svega, koji brinu o poslu, o porodici, o deci, o egzistenciji, ove reči. Ne znam gde mi je glava, raspadam se, pucam po šavovima. Dakle, zaista živimo u jednom ovakvom vremenu. I opet je neko duhovito napisao, probudim se jutros, a stres od juče sedi i čeka me da pijemo kafu. Hajde da malo rasvetlimo taj problem stresa i da vidimo kako on deluje na naš organizam i da vidimo da li mi tu nešto možemo da poradimo po tom pitanju. Zašto danas govorimo o stresu? Zato što stres udara na sve naše organe i pokreće oko 1400 hemijskih reakcija u našem organizmu. Prema istraživanju Američkog instituta za stres, malo pre smo čuli, smatra se da čak do 90% posete lekarima opšte prakse nastaje zbog bolesti koje su prouzrokovane stresom. Dakle, to je jedno zaista ozbiljno pitanje. Sam koren reči stres potiče od latinske reči stringere, što znači razvući, zateći, nategnuti. I zaista, nekad imate utisak da pucate, da ne znate gde ćete, šta ćete da uradite, kako da se nosite sa danom koji je pred vama ili sa određenim problemom. Kada je stres u pitanju, postoje dva osnovna pitanja. Jedno je kako izbeći stres, a drugo je kako kontrolisati stres. Odmah da vam kažem, ne možemo da izbegnemo stres. I nemojte ići ni na jedno predavanje, ni na jedan seminar kada kažu naučit ćemo vas kako da izbegnete stres. Psiholozi i svi stručnjaci za stres kazat će vam stres je nemoguće izbeći. Zašto? Pa zato što mi vrlo različito reagujemo na određene stvari. Ono što je meni stresno, vam uopšte ne mora da bude stresno. Nema formule kako da ga izbegnemo. Sve je stvar doživljaja. Ova kiša nekome je super, a neko se nervira i stresuje šta će sad sa kišom. Dakle, vrlo različito to doživljamo. Ali ovo drugo pitanje, kako kontrolisati stres i kako smanjiti, umanjiti stres, e to je pitanje o kojem ćemo danas razgovarati. To je vredno pažnje i tu možemo nešto da učinimo. Postoje određene neistine, zablude ili mitovi o stresu. Jedna od njih je da kažu ljudi, pa stres samo doživljavaju oni koji su na rukovodećim mestima. To uopšte nije tačno. Prvo, stres može da doživi svaka domaćica koja kuva i bavi se domaćim poslovima. Stres može da doživi svaki student. Stres može da doživi prvak koji kreće u prvi razred, stres može da doživi i običan fizički radnik koji je na skeli ili neko ko pere prozore, zato ponovo kažem što je to jedan individualni doživljaj. Drugi mit jeste da je stres prouzrokovan realnim situacijama. U stvari tu je definicija samog stresa. Vidite, letite avionom i sada realnost je da avion leti, ali osobe koje misle da će avion da padne, one su pod stresom. One koje ne misle to,
one mirno spavaju u avionu. Ja moram da vam kažem da sam ja jedna od onih koja je preletala ceo okean do Amerike, budna, pilot i ja jedini, ne zato što sam se bojala da će avion da, nego jednostavno bilo je nešto novo, suviše dug let, inače kratko spavam i to je za mene možda i bilo stresno. Ali u svakom slučaju, stres ne zavisi od realnosti, nego od onoga šta mi mislimo da bi bilo kad bi bilo. I to je jako važno. To je u stvari zapravo i definicija stresa. Vidite, neko šeta šumom i uživa u cveću, u prirodi i to je za njega opuštajuće. Druga osoba šeta šumom i razmišlja šta ako naiđe medved? Šta ću ako dođe divlja svinja? Šta je realnost? Nema nikakve opasnosti. Ali ta osoba je pod stresom. Zašto? Zato što realnost i ono što mi mislimo su potpuno dve različite stvari. I zato je stres potpuno individualni doživljaj. Zato nema definicije kako da izbegnemo stres. Sljedeća zabluda, alkohol destresira organizam. Mislim da ne moram da objašnjam, to nije tačno. Alkohol ima mnoge nuz efekte i pojave koje apsolutno ne odgovaraju istini. I svaki stres je loš i također jedna od zabluda. Zašto? Pa znate šta, stres nam nekad pomaže da izvučemo živu glavu iz neke situacije. Prema tome, kada govorimo o stresu, mi imamo eustres ili pozitivne reakcije na stres. Nekada je jako dobro, jer dobijemo vanserijsku snagu, hrabrost, brzinu i tako dalje, i to nam može spasti život, ali i one negativne posljedice, one se nazivaju distres. Mi ćemo obema govoriti. Kao što sam kazala, istraživanje je pokazalo da stres ne zavisi od realnosti situacije, nego zavisi od toga koliko smo mi u stanju i mislimo da možemo da odgovorimo na neku situaciju, koliko možemo da je kontrolišemo. Uzmimo osobu koja vrlo lepo peva. Šta je realnost? Da ona odlično peva. Ali ako ona misli da ne zna da peva, ona je pod stresom. Da li to odgovara istini? Ne, jer ona fantastično peva. Ali džabe kad je ta osoba pod stresom, jer ona misli da ne zna da peva. Druga situacija, osoba koja nema sluha i loše peva. Ona nije pod stresom, jer ona misli da odlično peva. E onda smo mi pod stresom ako je slušamo. Prema tome, stres zavisi od toga šta mi mislimo o nekoj situaciji. Znate, i mi kad kažemo, pa živimo u stresno vreme, pa sve zavisi kako si se ti postavio u odnosu na tu situaciju. Koja je za mene stresna, za vas možda uopšte ne mora da bude. Jedan od prvih istraživača o stresu, dr. Hanseli, kazao je da su još stari grčki filozofi imali problem i kazali da je za čoveka najvažnije da upozna sebe i svoje ja. I znate kako mi nekad... To jeste jedan od razloga zašto postoji mogućnost da smo stalno pod stresom, jeste da u stvari mi ne znamo sebe, mi mislimo da smo takvi kakvi bismo voljeli da nas drugi vide. I onda, hajde da kažem, glumatamo u životu. Naprimer, ja sam sebična, ali hoću da izigravam osobu koja je altruista, koja je nesebična. I u stvari, ja hoću da me vi vidite u boljem svetlu, ne poznajem dovoljno sebe i stavljam maske. I taj problem maske je vrlo opasan zato što nas to tera da budemo u jednom stanju veštačkom koje nije dobro i koje može da dovede do stresa. Mi se zapravo, kako kažu psiholozi, rađamo sa jednim osnovnom komponentom onog našeg ja. To je ono što mi u osnovi jesmo. A onda u detinjstvu se to oblikuje kao glina i mi postajemo, kada iskoristimo taj potencijal koji imamo od rođenja, osoba koja može da ima vrlo široke mogućnosti. Kažu da ima 50 nijansi sivih. Znači imamo vrlo širok spektar mogućnosti da na neku situaciju reagujemo ovako ili onako. Sve zavisi kako smo oblikovani. I da napravim digresiju, to me podsjeća na ovaj dobro poznati tekst iz Svetog pisma. Kaže, gle, ono što je glina u grnčarevoj ruci, to ste vi u mojoj ruci. Mi znamo što to znači. Dakle, čovek susret sa Hristom i kada se predamo Hristu, od najgoreg, najlošijeg čoveka može u grnčarevoj ruci, u gospodnjoj ruci, da bude nešto zaista vredno, da bude najlepši predmet.
Šta je zapravo stres? Definicija stresa, ja sam je već spomenula. To znači unutrašnja reakcija na spoljne zahteve koja traži našu fizičku i mentalnu adaptaciju ili prilagođavanje. Znači, kad naiđe neka nova situacija na koju ja nisam navikla, u zavisnosti kako ću da se postavim prema toj situaciji, zavisi da li ću biti pod stresom ili ne i koliko se prilagodim toj situaciji. Ljudi zato ne vole promene. Više vole, poznate, kao i cipele, volimo stare, razglavljene, udobne cipele, nove, imamo problem, žuljaju nas, nismo baš, ne osjećamo se ugodno. Tako isto i stres. Znači, ako u životu imamo nešto što je poznato nam, mala je šansa da budemo pod stresom. Uzmimo studente na ispitu. Jedna stvar je da studenti znaju svoja pitanja. Šansa da budu pod stresom je mala. Jer oni znaju, imaju listu pitanja, to se danas radi. U vreme kad sam ja studirala, nikakve liste pitanja nije bilo. Znači, mi smo svi bili više pod stresom. Samo smo dobili nazive udžbenika, taj, taj, taj. Pripremite se, pa kad dođete na ispit, vučete pitanje i onda ćete odgovarati. U redu, ovo je bolje. Znači, ako studenti imaju listu pitanja i znaju pitanja, oni se tu komotnije osjećaju, poznata je materija i oni će biti manje pod stresom. Kao što sam kazala, iskustvo stresa je vrlo individualno. Ono što je za nekog stresno, za druge ne mora da bude. Koja je lista okidača koji dovode do stresa? Naravno, postoje neke situacije na koje niko nije imun, a to je, na primjer, smrtni slučaj člana porodice. Tu nema osobe koja nije pod stresom. To je zaista nešto što je van serijski i što ne možemo da se prilagodimo. Koliko god mi to gledali da je deo života, rađanje i smrt, to je teško. Na drugom mestu je razvod braka. Ova dva faktora vode. Na trećem mestu jeste gubitak posla i problemi na poslu. Zatim odlazak u penziju. Mnogi ljudi jako teško doživljavaju odlazak jer misle da više ništa ne vrede, da su odbačeni, da nisu korisni za društvo. Jednostavno, to može da bude stresno. Vi znate da ima dosta penzionera koji su izvršili samoubistvo, skakali iz terasa, prozora, zato što misle da ne trebaju deci, ne trebaju unucima, ne rade više i to može da bude vrlo stresno. Sve zavisi kako oni prihvate tu svoju penziju, to svoje slobodno vreme. Opet, oni mogu da ga urede i organizuju kako oni žele. Seksualni problemi, novčani problemi, porodične razmirice. U svakom slučaju, u samom vrhu jesu problemi na poslu i brak. Ja ću malo o njima govoriti, jer to je najklizaviji teren. Još davno je Svetska zdravstvena organizacija kazala da je stres na poslu epidemijskih razmera i da praktično ogroman procenat ljudi doživi stres zbog problema na poslu. Na drugom mestu je stres u braku i u porodici. Tako da istraživanja kažu da žene koje imaju dobar brak bolje podnose stres na poslu nego muškarci. Zašto? Pa zato što je muškarcima, teško mi je da priznam, a svi znamo, posao važniji čak i od porodičnih odnosa. I otuda veliki problemi u muško-ženskim odnosima i otuda veliki procenat razvoda brakova. Kad je u pitanju stres u muško-ženskim odnosima, on nastaje, znate zašto? Zato što su muškarci i žene veoma, veoma različiti u svakom pogledu. Po željama, interesovanjima i ponašanju. Sad kad budem pričala, shvatit ćete o čemu je reč. Kao nebo i zemlja. Šta mi učimo decu? Da su svi isti, tačno je. Svi imaju iste obaveze, iste dužnosti, iste kapacitete. I onda rastu deca u tom shvatanju. I onda se oženimo, udamo i onda šok. Uopšte se ne razumemo. Kao da govorimo različitim jezicima. Govorimo većini, svaka čast onima koji su se pronašli. Dakle, zašto tolike
razlike. Samo da kažem statistiku, u proseku na području bivših Jugoslovenske republika, verovatno je to i neki ovako prosek, svaki četvrti brak se razvodi upravo zbog tog nerazumevanja. I tu je najveći stres ide upravo u braku ili u muško-ženskim odnosima u nekoj zajednici koja će biti neki budući brak. Zemlje Evropske unije brak izlazi iz mode i više uopšte nije tema koja je vredna. Postoje zemlje poput Malte, Kipra, Grčke i Rumunije u kojima još uvek se brak ceni i na ceni je. Kada su u pitanju broj sklopljenih brakova, najmanje u Sloveniji, najviše u Litvaniji. Dakle, vidimo zašto, zbog ogromne razlike između želja, shvatanja, potreba muškaraca i žena. Zašto je to tako? Zato što mi imamo naizgled slične mozgove, muškarci i žene, a totalno različite. Evo primera radi. Vidite, ženski mozak, ovaj prednji deo je vrlo razvijen, mnogo razvijeniji od muškarca i žene bolje tumače izraze lica, mimike. Nemojte misliti da nijedna vaša mimika ženi može da prođe lako. Imamo fantastične opažajne mogućnosti, za razliku od muškaraca. Ovaj deo mozga kod žena je razvijeniji, što znači da žene imaju fantastičnu intuiciju. Imaju šesto čulo, neverovatno razvijeno. Ja mislim da je to svima poznato. Ovaj deo kod žena je vrlo razvijen, što znači da žene pamte detalje. To je posebna priča, malo ćemo i o njoj. E sad, kad je muški mozak u pitanju, prednji deo ovog mozga, ovaj deo, kod muškaraca je razvijeniji. Šta to znači? Oni imaju fantastičnu prostornu inteligenciju. Vrlo se dobro muškarci snalaze u prostoru u odnosu na žene. Ovaj deo opet, taj deo je kod muškaraca razvijeniji, oni imaju fantastičan osjećaj za opasnost. Svaka čast, to je tako i ne možemo da poreknemo. E sad, ovo je vrlo zanimljivo. Neurolog profesor Ruben skenirao je ljudski mozak u stanju mirovanja. Pogledajte podatke da ne poverujete. Muški mozak kada miruje, kada ništa ne radi, miruje, razmišlja sa 30% kapaciteta. Ženski mozak kada miruje, radi kao mašina sa punih 90% kapaciteta. Znate šta radi? Prima i obrađuje podatke, a drema na kauču. I kad ustane, onda kaže muž, imamo to, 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 a on kaže, zajme, pa kako dremaš, a ženin mozak, to je činjenica, ovo su istraživanja, ženin mozak procesuira non-stop podatke. Žene pamte bolje svađe, pamtimo, onda mi to sve obrađujemo, a muškarci ne znaju da je bila svađa, jer malo su manje osetljivi na emocije. E sad, žene jako prepoznaju osjećanja, kad je neko tužan, kad je radosan. Muškarci kad vide suze, onda znaju da nešto nije, u redu. Zašto je to tako? E vidite, to je činjenica, mi smo tako građeni, takvi smo, ne treba optuživati, jako je dobro da to znamo, znate, da bi izbjegli nesporazume. Šteta što nas ovo ne uče kad smo mali i mladi, kad stupamo u brak i u te neke muško-ženske odnose. O ovom niko verovatno ne govori, možda sad, posljednje 10 godina, ali slabo se o tome priča. Muškarci razmišljaju sivom masom mozga, znači oni neuronima razmišljaju, nervnim ćelijama. Žene razmišljaju nervnim vezama, neuronskim vezama. Dakle, ženin mozak je mnogo komplikovaniji, što je vama muškima dobro poznato, i on brže radi. Muški mozak ne radi tako. Prema tome, žena je vrlo sposobna za verbalnu komunikaciju i kad treba uvek nas gurate da nešto izgladimo, jer umemo dobro da se verbalno snalazimo i ona je sposobna, znači, za tu dobru komunikaciju u odnosu na muškarca, ali to ima razlog zašto. Zato što ženin centar za govor smešten je u obe hemisfere mozga, pazite, i u levoj i u desnoj, ogromna površina. Žene mogu istovremeno i da pričaju i da slušaju. I dve žene prepliću se
Jedna govori, druga govori, sve se razume, a muškarac stoji sa strane i ništa ne razume. Zašto? Zato što su, što je naš centar za govor raspoređen po čitavom mozgu. Odmah da vam kažem, žene mogu da skaču s teme na teme, ali obe priče, vi ste nekad sedimo s drugaricama i samo ova, ovo, ova, ono i sve čujemo, odlično. U proseku, vidite, žena izgovori oko 4000 reči dnevno. Znate koliko muškarci izgovore? 2000. A znate koje žene najviše izgovore? 6000 reči. Italijanke. Blago vama što niste oženjeni za Italijanke. Inače to bi bilo strašno. Kao na mitingu. Kad žene dve Italijanke pričaju, to je kao miting. Ali vidimo zašto. Zato što je takav naš centar za govor, tako nam je gra. E sad, kod muškaraca je druga situacija. Muškarci imaju mozak koji ima pregrade ili fascikle. Šta to znači? On svoj problem stavi u fasciklu. On svoje utiske stavi u fasciklu i odloži. I ne spominje. Ostavi za kasnije. I sada, ovu sliku sam upotrebila da bi razumeli, dođe, na primer, muž kući, žena pita šta ima novo, ona 200 pitanja ima, a on kaže, pa ništa, kraj. A ona, kako ništa? I sad on mora da ode u fasciklu, da izvuče to nešto što je... Pa ne, ja malo pokušam duhovito, ali to je... Znači, sad on mora da izvuče iz fascikle to što želi da kaže. A mi nikako da dočekamo polako od prve Mojsijeve, pa kad koju izvuče. I to dugo traje, a mi, naš mozak radi 90%, ne možemo da dočekamo. Onda dižemo ton. A muškarci ne podnose onaj visoki kiloherc kada žena digne ton. Dakle, ja samo nabrajam razloge naših neslaganja i eventualno situacije u kojima može doći do stresa. Ovo je još zanimljivo. Žene imaju široki vidokrug. Znate šta to znači? Vidimo 180 stepeni. Sve vidimo. Ko tamo stoji, kako je ko obučen, ko s kim priča, ko ne priča, ko gleda ovog, onog i tako, a gledamo pravo. Tako je. A muškarci imaju vidokrug vrlo uzan i ništa okolo ne vide. Znači, gledaju pravo, fokusiraju se. Ja, na primjer, imam iskustvo, kaže mužu, idi izvadi nešto iz frižidera. I sad ja sve vidim kad otvori, a on traži, pa onda ide, pa traži, pa ne vidi. Zato što vidokrug je mali, onda on mora da pregleda. Dakle, žene, i onda znate kako... To je dobra osobina. Znači, mi jednostavno registrujemo sve što se okolo događa, tako da imamo to bolje vizuelno pamćenje. E sad, malo da pohvalimo muškarce. A da kudimo žene? Žene se izuzetno loše orijentišu u prostoru. Što znači, loši smo vozači, morate priznati da je istina, loše parkiramo, u rikverc nikako. Zašto? Mali broj žena, ja znam na jednoj ruci koje fantastično voze, koje vrlo dobro parkiraju unazad, rikverc, ali mali procenat. Većina žena nema dobru prostornu inteligenciju. Nemamo. I onda stručnjaci kažu ovako. Kažu, nemojte birati žene za arhitekte i da vam slučajno prave, mada, da vam kažem, na listi najuspešnijih arhitekata sveta ima žena iz Srbije. Čak 7 mislim da ima vrhunski. Znači, nije pravilo, ali u većini žene nemaju dobru prostornu orijentaciju. E sad, psiholog Alan Pease napisao jednu divnu knjigu i čitala sam je fantastično. Samo o ovom govori da bismo se mi bolje razumeli, muškarci i žene. Ja mislim da to svako na početku braka treba dati da bi znao šta njegov partner može i koliko je potencijal. I onda on kaže, naslov knjige, zašto žene da ne tumače mape? I onda on objašnjava na osnovu građe mozga da žene ne mogu da tumače mapu i kada sad vi vozite i date ženi, pročitaj mi gde da skrenem, nikako. To je komplikovano jer žene vide naopačke. Ja znam i ja probam, pa ne mogu da uhvatim s koje strane ide. Onda se muž iznervira, kaže, kako ne vidiš, ništa ne razumem. I onda je on kazao u šali, bilo bi dobro da se mape za žene štampaju, one bi bile naopačke i onda bi se žene fantastično snalazile kada je u pitanju čitanje mapa. Dakle, mi jednostavno nemamo tu orijentaciju u prostoru.
Muškarci, dakle, koriste, imaju jako razvijenu tu analitičku strukturu mozga. Dobri su u fizici, dobri u matematici, ali ne koriste emotivni deo gde smo mi jači. Znači, oni imaju tu, ne znači da su uopšte inteligencije, ima razne vrste inteligencije, ali jednostavno ta prostorna inteligencija daleko je ispred ženske. Ja moram priznati da kad idemo, kada se vozimo, ja isto prepoznam ženu koja vozi kola. Odmah prepoznam. Znači, jednostavno, žene se malo se ogledaju, pa onda okolo ovo ono, a i baš ih i ne interesuje. Pa jeste, mislim, onako, uglavnom, ne sve, ali uglavnom nismo tu na svom terenu. U svakom slučaju ima žena koja dobro voze. Prema tome, jednostavno, tako su muškarci podešeni, a mi ovako. S druge strane, muškarci imaju taj duh takmičarski i duh borbe za uspeh. Znači, vole da, što mi uglavnom ne radimo i nije nam to toliko važno. Prema tome, kada shvatimo kolika je razlika u mozgovima koji su slični, ali nikako isti, već vrlo različiti, mislim da ćemo manje stresa i problema imati u svim muško-ženskim odnosima. E sad, da vidimo šta se dešava u našem organizmu pod stresom. Šta smo rekli da je stres? Neka nova, manje poznata situacija. Vidite, to je alarm signal, to je okidač da se u našem mozgu aktivira ova mala žlezda hipofiza. Znači nešto novo, ispit. Znači, nova situacija, ne dešava se svaki dan. Tog trenutka, taj susret sa novom situacijom, sad zahteva da se ja adaptiram. Aktivira se hipofiza, u njoj počinje da se luči ACTH ili adrenokortikotropni hormon u prednjem režnju, koji putem krvotoka odlazi do nadbubrežne žlezde. I kod tamo se aktiviraju i luče hormoni stresa. U kori se luči, svi ste čuli za kortizol, a u srži se luči adrenalin. I zapravo kortizol i adrenalin, dva osnovna, ima još hormona stresa, oni stimulišu razne aktivnosti u našem organizmu i sad ili pripremaju naš organizam pod stresom za beg ili za borbu. Šta to znači? Pa vi znate, kad mi kažemo pod adrenalinom, pa onda trčimo enormno brzo, pa dobijemo enormnu snagu. Znači, hvatamo se u koštac, eventualno da spasemo život, da pobegnemo, bilo šta. Čitali ste mnoge slučajeve i to nije izmišljeno. Mi kažemo nemoguće, ali istina. Ja sam jedan izdvojila. Ovaj dečak je bio pod automobilom, teškim tonu i nešto. Dve žene su ga digle i spasle dečaka. Kako žene dve od 60-70 kila mogu da dignu tonu? Mogu, jer adrenalin daje fantastičnu snagu. Adrenalin nam daje snagu da preživimo smrtni slučaj drage osobe. Da ga nema, mi bi za njom odmah umrli od tuge i od bola. Znači, adrenalin, hormoni stresa, mi obično kažemo pod adrenalinom, a ima kortizol i drugi, znači, nam daje tu enormnu snagu da izbegnemo opasnost ili da pobegnemo, bilo šta da uradimo. Pa ima slučaj, ja sam čitala negde, bakica od 90 godina, kaže, pomerila sanduk od 110 kila. Kako može? Može, jer je bila neka situacija u kojoj ona dobila tu neku nadčovečansku snagu. Šta još radi adrenalin? Ubrzava rad srca i snagu srca. On sužava periferne krvne sudove, znači one sa strane, rukama, nogama, a širi krvne sudove srca i mozga. Adrenalin širi bronhije, znate da je disanje drugačije pod stresom, oslobađa toplotu, to smo svi osetili u takvoj nekoj situaciji, šećer u krvi raste, povećava se koncentracija, masno tkivo se brže razgrađuje i slobodne masne kiseline se u krvi povećavaju, zenice se šire. Znači, to su neke od situacije koje se dešavaju u organizmu pod uticajem adrenalina u nekoj stresnoj situaciji. E sad, nije dobro da stres često se dešava i da dugo traje, odnosno ta situacija koja nas dovodi do tih stresnih reakcija. To je takozvani efekat gume. Znate, kad imate odevni predmet i uvučete gumu i ona se stalno tegli, vraća, tegli godinama, onda u jednom momentu se istegli i ne može da se vrati. Ta
Tako isto, ako često doživljavamo stres i ako dugo traje, organizam trpi i više ne može da se oporavi. Kratke doze stresa mogu da budu i vrlo pozitivne i vrlo korisne. E sad, istraživanja su pokazala da hormon kortizol, jedan od hormona stresa, može da bude okidač i za srčane bolesti i za kojaznost. Istraživanje Univerziteta Kolumbije utvrdilo je da osobe koje pate od stresa 30% imaju veću šansu da dožive srčani udar i da ranije umru od onih koje nisu često pod stresom. Dalje, dr. Sheldon Cohen je istraživao vezu stresa i prehlada. 30 godina se bavi. I kaže, osobe koje imaju probleme na poslu, u porodici, koje su pod stresom, mnogo češće boluju od virusnih i bakterijskih infekcija. Mnogo češće nego one koje ne. Zašto? Zato što stres snižava osetljivost glukokortikoidnih receptora na ćelijama, a oni nas štite od upalnih procesa i kad je osetljivost snižena, lakše dođe do upale, odnosno skloniji smo prehladi. Kada je u pitanju imunitet, stres smanjuje efikasnost naših najvažnijih imunićelija, limfocita. Čak 300 studija postoje koje govore da stres menja imunološki odgovor organizma. I obično osoba koja boluje, obično bude prvo pod stresom, pa padne imunitet, pa nastanu problemi zdravstveni. To je nekako redosled. Časopis Brain kazao je da stres može da poremeti ravnotežu bakterijama creva. E sad, zašto je to bitno? Zato što se u našim crevima nalazi čak 2 kilograma bakterija, koje postoje dobre i loše bakterije. Dobre bakterije su snažan imunološki aparat u našem organizmu. Dakle, dobar deo imuniteta i otpornosti organizma dobijamo od dobrih bakterija koje se nalažu u našim crevima, a stres, loša hrana, antibiotici, dakle fast food i tako dalje, jednostavno uništavaju dobre bakterije i nama imunitet opada. Zato obično pijemo probiotike, prebiotike, da bi malo tu crevnu floru stabilizovali i da bi se pospešio rast dobrih bakterija, samim tim i da bi imunitet bio bolji. Kada je u pitanju osteoporoza, utvrđeno je da stres utiče na koštano-mišićni sistem i da je okidač i mogući uzročnik, jedan od uzročnika nastanka osteoporoze. Ovo je posebno poglavlje, kratko ću, postoji takozvani oksidativni stres. Šta to znači? U našem organizmu imamo slobodne radikale. Oni nastaju u procesima metabolizma prirodnim putem. Dokle god postoji ravnoteža između količine slobodnih radikala i antioksidanata, supstanci koje neutrališu loš efekat ovih slobodnih radikala, mi ćemo biti zdravi. Ali ako prevagnu slobodni radikali, vidite gde, na čega deluje, dolazi do oštećenja mozak, oči, umor, starenje, imunitet, krvotok, srce, pluća, zglobovi, bubrezi, koža, to je takozvani oksidativni stres. Kada količina slobodnih radikala u organizmu bude veća nego inače. Od čega ona nastaje? Znači, ima ih, ali mogu da se povećaju usled izloženosti pesticidima, teškim metalima, lekovima, zračenjem, UV, ionizujućim, nezdravoj hrani i štetnim materijama. I opet, eto, nama bolesti, među njima i one najgore, maligne i kardiovaskularne. E sad, zato je potrebno da bi ublažili taj antioksidativni stres, da što više upotrebljamo hranu koja ima antioksidanse. Najviše cvekla, brokoli, šargarepa, paradajz, crni beli luk, voće i orašasti plodovi. To je ishrana broj jedan. Na kraju krajeva, mi smo poznati kao ti koji promovišemo ovakav, pre svega ovakav stil ishrane. Poznato je da stresne situacije mogu kod žena dovesti do izostanka mesečnog ciklusa, posebno u Auschwitzu i drugim zatvorima žene su ga potpuno gubile zbog toga što on deluje na hipofizu, odatle ide aktivacija za lučenje hormona estrogena i progesterona. I muškarci mogu da imaju problem sa očinstvom ako su pod stresom. Ista stvar. Što se tiče pamćenja,
Zanimljivo je da osobe koje su u mladosti često bile pod stresom, duplo brže gube pamćenje u starosti. Zašto? Pa zato, vidite ovaj deo, sad će ovdje doći, evo ovaj deo, to se naziva, taj deo se naziva hipokampus, on je zadužen za pamćenje. Dakle, suviše često stresa dovodi do atrofije ovog hipokampusa, to je deo u mozgu zadužen za pamćenje. I onda starije osobe, naročito one koje su živjeli ceo život stresno, mnogo slabije pamte. E sad, šta je dobro da izbjegnemo ovo? Da i u starosti što više učimo. Vi znate da ima mali procenat ljudi koji nisu dementni, starih ljudi, naprotiv, koji vrlo imaju svež mozak, stalno čitaju, rade, uče, to je jako bitno. I možemo da se borimo protiv demencije, protiv gubitka pamćenja za svežinu mozga ako učimo, čitamo, proučavamo, šta god da, kako god da tkivo, da se jednostavno bavimo time da treniramo malo mozak. Zašto je učenje važno? Prvo, umnožavaju se nervne veze ili sinapse, koje su vrlo važne za rad mozga. Kapilari u mozgu se umnožavaju, bujaju i dolazi do bolje prokrvljenosti mozga, bolji dotok kiseonika i hranjivih materija. Dalje, i stvaraju se takozvane glija ćelije. To su ćelije koji obnavljaju ovojnice oko nervnih ćelija, a one se vremenom i od starenja i drugih faktora gule, kao izolacija na žici koja se gubi, i učenjem se stvaraju nove nervne ćelije, naročito u toj oblasti hipokampusa. Tako da je to jedan recept kako da ne izgubimo pamćenje i kako da budemo umno sveži i u kasnim godinama. Utvrđeno je također da trudnice koje doživljavaju stres, njihova deca više koriste levu ruku. Češće su levoruka nego one koje to ne doživljavaju. Objavljeno je jedno istraživanje u ovom dole časopisu koji je naveden. Životinje također mogu biti izložene stresu i one padaju u depresiju. Videli ste, ne znam koliko se ovdje vidi pas, jedna poplava i videli ste životinje kako su blokirane i zbunjene kad je naiđe velika poplava, neko nevreme, one jednostavno niti se više raduju, niti mašu repom i one zaista doživljavaju depresiju pod stresom zbog nekih spoljnih, ne mogu da se prilagode okolnostima. Evo, one ovako izgledaju ako upadnu u neku jamu ili ih zadesi ovakva neka vremenska nepogoda. Biolog Romero je istraživao iguane na ostrvu Santa Fe i posmatrao iguane pre i posle onog El Niña. I onda je utvrdio da je nivo kortikosterona, hormona stresa, znatno porastao posle one pojave El Niña, one nepogode koja se desila 2002. godine. Najstresniji poslovi, to su ova četiri. To je vatrogasac, pilot, novinar i astronaut. To su najteži poslovi, najstresniji poslovi. Da li znate koji je najstresniji zvuk? Ja nikad ne bih njega stavila u najstresniji, ali oni koji se bave stresom kažu, je li neko zna možda? Ne, nego ovo, zamislite. Plač deteta. Ja ne znam, ja znam da majke reaguju na taj plač i očevi, naravno, ali da li to nama, roditeljima, najteže pada pa smo pod stresom, ali kažu da je ovo najstresniji zvuk. Možda komšija. Možda komšija. Tačno. Strah je također jedna od manifestacija stresa koja nas priprema ili za borbu ili za beg. I on se uvek pojavi, znači samo i pomisao na nešto, uvek se odmah javlja ta jedna od emotivnih reakcija poput straha. E sad, ono što je zanimljivo jeste da su istraživači na Berkeley otkrili, to je rađeno na laboratorijskim štakorima, da kratki stresni događaji pomažu pretvaranje matičnih ćelija u nervne ćelije. Ja znam da ste vi svi čuli za matične ćelije. To su ćelije od kojih može da nastane bilo koja druga ćelija. Znači, to su ćelije
koje su nediferencirane, koje mogu postati srčana, mišićna, kožna, nervna, bilo koja, i već je ovladana, imamo dva, ja znam, dva srpska naučnika u vrhu svetskom po istraživanju matičnih ćelija i pišu dosta medije o tome, ali rade napolju gde ima para za ovu vrstu istraživanja. No ono što je bitno, da stres može da pomogne da se jave nove, da matične ćelije se proliferiraju ili da postanu nove nervne ćelije, pa to objašnjava zašto neki ljudi kad su pod stresom bolje rade. E sad, postoji jedna deviza koja kaže što me ne ubije, to me ojača, a to znači da ljudi neki pod stresom bolje rade, bolje se razvijaju i bolje funkcionišu od onih koji, na primjer, stres totalno može da potopi. Psiholog Salvatore Madi sa Univerziteta u Kaliforniji istraživao je zašto jedne ljude stres razvije, a druge uništi. I onda je on kazao, sve zavisi, opet se vraćamo na onu priču, kako stresni događaj ko doživi. Dakle, oni koji stres dožive kao nešto neizbežno, koji ne pokušavaju da ga izbegnu, nego traže način, misli se o toj situaciji, kako da izađu iz te situacije, da se suoče sa problemom, da se prilagode problemom i da nauče nešto iz tog problema, oni izlaze kao pobednici. I njima praktično se ne događa stres. Prihvataju tu novu situaciju potpuno racionalno. One osobe koje tako ne reaguju, njih nova situacija potuče i onda zaista, kako ova ovako popularno rečena, to što me ne ojača, to me ubije, onda ta neka situacija s kojom ne mogu da se nose, a rekli smo stres zavisi od mog doživljaja te situacije, a ne od realnosti. Znate, neko izgubi posao. E sad šta? Tragedija. A onda kad se dogodi nešto drugo, sad tu mi imamo i neke ovako duhovnu poruku, onda vidimo, pa dobro je što je to bilo, desilo se nešto što se ne bi desilo, da nisam izgubio posao. Ali treba imati širinu i optimizam, prihvatiti jednu ozbiljnu situaciju i gledati kao jedan izazov i kao možda će ovo dati nešto novo. E dobro, tu hrišćanstvo pruža mogućnost da i u negativnim stvarima nađemo nešto pozitivno. E sad, kako, zašto te osobe prihvataju stres i fino se nose sa njim? Za to je zaslužan jedan drugi hormon stresa, dehidroepiandrosteron. To je stres koji nas uči, koji nas oporavlja, izvlači iz stresne situacije i pomaže nam da naučimo nešto novo i da stres doživimo, odnosno taj događaj, kao nešto pozitivno i neko novo iskustvo. E sad, psiholozi kažu da u stvari male doze stresa jako su potrebne i oni to nazivaju pelcovanje ili vakcinisanje stresom. Šta to znači? Pa vidite, kada bi ovog astronauta katapultirali u svemir ovako iz čistog mira, on bi tamo od straha umro. Ali oni imaju vežbe svakodnevne, male doze stresa, vežbaju u bestežinskom prostoru, vežbaju svaki dan, pripremaju se. Znate, kao vakcina, u malim dozama kad dobijemo vakcinu, ona nas priprema da ne obolimo od stvarno nekog mikroorganizma s kojim se srećemo u prirodi, zato i dobijemo vakcine. Kada biste vi bez vakcine dobili boginje, po toga se umire, naravno. Ali vakcina nam pomaže da je organizam već stvorio antitela da se odbrani. Tako isto i astronauti u NASA-i, regruti u mornarici, vatrogasci, oni imaju vežbe. Oni imaju malo pelcovanje, znači stalno vežbaju simulirane situacije da bi se prilagodili kad naiđe jedna takva situacija zapravo. Ko bi od nas trčao u zapaljenu zgradu? Ali oni da, oni su vežbali, obučeni, idu hrabro, već su imali to i onda oni iz takve situacije mogu da se izvuku, to za njih nije stresno. I sada ono pitanje gde mi možemo da poradimo. Rekli smo, stres se ne može izbeći, ali se može umanjiti. Tu mi možemo razumno da sednemo sami sa sobom, da vidimo, ovo su neki od saveta, ljudi koji se bave stresom, ovo su, da li ja samo prenosim. Prvo, naučite ponekad da kažete ne. Pa ne moramo mi rešiti sve probleme ovog sveta, da natovarimo na svoj vrat i da hoćemo sve da rešimo.
Možemo napraviti selekciju i nešto što je važno i manje važno, da se ne bi preopteretili i došli u jednu situaciju iz koje ne možemo da se iščupamo. Dalje, ishrana. Vrlo je važno balansirati ishranu, to je zbog onog oksidativnog stresa, da bismo dobili veću količinu antioksidanasa, da bi jednostavno bili zdraviji i da bi organizam bolje reagovao na neke nepredviđene okolnosti. Birajte društvo. Istraživači Loma Linda univerziteta kazali su da osobe koje se druže sa pozitivnim, vedrim osobama, kod njih je smanjen nivo hormona stresa kortizola za skoro 40%. Ima ga manje u krvi. Vi znate da imate osobe koje su tako teške i koje izvlače i crpe energiju, snagu i koje nas opterete i onda smo mi prosto potonemo u društvu tih osoba. Hajde da probamo malo da budemo i mi pozitivni, a i da se družimo sa pozitivnim ljudima. Malo opuštanja, malo pozitivne atmosfere i te kako nas oslobađa i manje se luči kortizol. Vežbanje, hodanje, fantastično, što više hodamo, što više pešačimo, radimo neke vežbe, veća količina kiseonika, alkalizuje se organizam, ćelije se snabdevaju kiseonikom, fantastično je dobro uopšte za zdravlje. Ponekad da se odmaramo, da napunimo baterije, treba i odmora, ne može se raditi, raditi. Znate, svaka mašina koja se nekad ne ugasi može jednom da otkaže. Nađimo vreme da napunimo baterije. Dobro je i potražiti ohrabrenje, pomoć prijatelja. Na zapadu, ja ne znam sad da li je Beč zapad, verovatno jeste u odnosu na Srbiju i balkanski deo, ali vi imate komšiju, prijatelja, odete tamo, popričate, izjedate se, izogovarate i lepo. Na zapadu ljudi nemaju vremena jedni za druge, idu kod psihoanalitičara, ovi slažu konto, dobro je tu čuju, u korpu bace. Vi se opet izjedate svima dobro, oni dobro zarade. Sve u svemu, bitno je da malo dušu olakšamo i da nekog prijatelja nešto pronađemo, bez obzira ko je to, da nekako se malo ohrabrimo. A kada se skupe emocije, pa nije strašno ni smejati se, ni plakati. Opustimo se, pokažemo nekada emocije. Zašto da ne? Treba opustiti se. Ne moramo uvijek biti zgrčani. Hobi. Jako je važno da se bavimo hobijem. To vrlo smiruje živce. To jednostavno daje neku novu, neki novi moment u životu. I ovo što je bitno, razdvojite važne od nevažne stvari. Znate kako? Ako se opteretimo nevažnim stvarima, sitnicama koje nemaju veze i koje nam ništa u životu ne rešavaju, mi nećemo imati ni snage, ni volje da rešavamo one važne stvari, one stvari koje su bitne za naš život. Svakako pozitivan stav. Život ima smisla. Ja mislim da u crkvi o tome ne treba da pričamo, znamo šta to znači i obratite se Bogu. Ovo je jako važno. Verujem da svi ovdje imamo iskustva. Ja ovom neću puno, svako bi od vas mogao da priča kako ga je Bog u tako nekoj teškoj situaciji ohrabrio. Možda nije odmah reagovao kako mi to očekujemo, ali u svakom slučaju jeste. Poznata američka profesorka psihologije, ona je godinama se bavila istraživanjem odnosa vere i stresa. I znate šta je ona kazala? Osobe koje vide Boga kao ljutitog, gnevnog oca, kao onog koji se sveti, onoga koji ne prašta, onaj koji je surov, koji kažnjava svaki greh, one su anksiozne, podložne stresu, depresiji i ne vide nikakav smisao u životu. Ali osobe koje Boga doživljavaju, kao oca koji voli, koji je pun saosećanja, koji prašta, koji pomaže, koji je prijatelj, koji vraća i prihvata širom, raširenim rukama sina koji je otišao, koji ga je napustio, te osobe prihvataju sebe, duhovno rastu, sasvim drugačiji pogled imaju na svet i one mogu da se nose i u stresnim, teškim situacijama. Jer znaju da je tu Bog koji je po definiciji Svetog pisma ljubav. I koji šta god da uradi i dopusti sa nama u životu da se dogodi, sve radi iz ljubavi. I da završim jednim primjerom. Profesor psihologije pitao je svoje studente. Napunio je čašu,
čitali ste možda taj primjer, i pitao koliko je teška ova čaša. I 15 minuta studenti pogađaju razne cifre, i ova i ona. I on je čekao i čekao, ništa nije bilo tačno, a onda je kazao sledeće. Njena težina zavisi od toga koliko dugo držim čašu. Što je duže držim, sve je teža. Stres i brige u životu su kao ova čaša. Ako razmišljate o njima ceo dan, bit ćete ukočeni, nesposobni za bilo šta. I profesor kaže, setite se da spustite čašu. Dakle, šta to znači? Ako imamo probleme, ako osetimo teret u životu, ako nas sve to muči, ako ne možemo da se nosimo, imamo onog koji je kazao, hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni. Ja ću vas odmoriti. Ja ću preuzeti vaš teret, da vam bude lakše. I ja se nadam da ćemo poslušati taj savet i da kad naiđu neke situacije, da ih ne doživimo kao nešto nepredviđeno, da ih prihvatimo kao normalan deo života i da pokušamo nekih od saveta da se setimo da ne da izbegnemo stres, jer je nemoguće, ali da umanjimo njegove efekte i da oni budu što manje, da oni što manje utiču na naše zdravlje i duhovno i telesno. Toliko od mene. Dragi naš Bože, hvala ti što si ti sa nama i u danima i trenucima kada nije lako. Hvala ti, Gospode, što nam daješ razum i silu Duha Svetoga da prihvatimo teškoće kao deo života, kao deo kaljenja, da ta iskustva pomognu, Gospode, da nas oblikuješ kao što grnčar oblikuje glinu, da, Gospode, tako i mi rastemo duhovno iz tih iskustava kojima se možda ponekad i ne radujemo. Hvala ti, Gospode, što si nam ponudio utočište, što si ponudio da dođemo k tebi kada smo umorni i natovareni, da nas ti, Gospode, odmoriš, jer jedini mir i odmor jeste u tebi. Pomozi nam da iskoristimo to, da možemo da živimo na slavu i hvalu tvom imenu. Hvala ti za sva dobra, budi uz one koji to ne znaju, a nama pomozi da im pričamo o tebi, o tvojim velikim delima i ljubavi koju imaš za sve nas. Na svemu smo ti zahvalni, u Hristovo ime. Amin. Amin.